Zdravo i dobrodošli u 4. epizodu Priče o mom jugu. Prošli put smo stigli otprilike do ovde i sada krećemo da rasparamo auto. Kao što možda možete da primetite, uzeo sam novi mikrofon i nadam se da više neće biti problema sa zvukom. Prvi korak jeste da skinem sve panele i sva ojačanja da bih imao dovoljno prostora da počnem sa radovima na samoj karoseriji. Zatim sve te delove nosim i pakujem u šupu i na taj način mi ostaje samo gola karoserija koja je spremna za rad. Do trenutka objave snimka nisam više ni siguran koliko puta sam je podigao i okrenuo. Sad kada su sva ojačanja skinuta i sortirana, počinju radovi na završnom čišćenju karoserije. S obzirom da je trenutni vladajući virus prouzrokovao da se uvede vanredno stanje, bilo bi šteta iskoristiti vreme da nastavim da radim na projektu i da iskoristim malo bolje vreme koje imam trenutno na raspolaganju.
pištolj za farbanje šupljina, sada testiram i pokušavam da napravim da ima veće crevo nego što fabrički dolazi u kompletu. Zamensko crevo koje sam kupio je manjeg prečnika i veće dužine od fabričkog, a to kasnije, kao što ćete i vidjeti, pravi određene probleme. Problem sam rešio pomoću starog benzinskog creva koje je dovoljnog poprečnog preseka. Malom kamericom ću pre početka farbanja proveriti kako je stanje u šupljinama, a zatim ću nju kasnije koristiti pri proveri da li sam dobro farbao auto ili ne. Šupljina i nije tako loše što me posebno raduje. Svakako bi sada bio veliki problem da je potrebno još nešto da se vari. Moram proveriti sve šupljine, a karoseriju međuvremenu i dalje prelazi i metre i metre. Prvo sam sve šupljine očistio vazduhom od grubih nečistoća. Obratite samo pažnju šta sve ispada iz sajtni, a napominjem vam da su one više puta čišćene i to na razne načine. Sljedeći korak je uprskavanje nitrorazređivača u šupljine da ih na taj način što bolje očistim i pripremim za farbanje. Izgled četke dovoljno objašnjava sve. Neverovatno je šta je još sve izašlo napolje. Sljedeći je antirost i kada se on dobro osuši opet ću preći razređivača. Naravno da ne ide sve po planu. Zbog toga što je primer porozan, otkrio sam koroziju na nekim mestima i prvo sam to sanirao da bih mogao da nastavim sa radovima. Nažalost, to je cena kada se radi ovako dugo. Epoksi primer je uduvan u šupljine i pređen je ceo patos u jednom sloju. Vraćeno je fabričko crevo na pištolj. Kao što možete da primetite, ovo nije nimalo lak i zanimljiv deo sređivanja auta. Vidim da dosta ljudi pita kada će biti motor, ali moje mišljenje je da je ovo najbitniji deo, jer sad određujem trajnost ovog automobila. Očistit ću i preostale varove na auto da bih mogao obnoviti sloj primera i zatim naneti diht masu, a za bolji pristup koristim sve prednosti koje su na raspolaganju. Samo se ti izležavaj. Ja kao zeman, samo se ti izležavaj, neko. Samo radi. U trenutku montaže videa u toku je sljedeći korak, nanošenje dikt mase na sve spojeve limova. Prethodnog meseca nažalost nisam završio sa limarijskim radovima. Nadam se da će svi ti radovi biti gotovi u toku ovog meseca.